Postoje zastupljene škole mišljenja koje se zalažu za potpunu zabranu korištenja mobilnih telefona u vožnji. Oni se pre svega pozivaju na švajcarsku praksu i navode vrlo konkretne podatke koje idu u prilog takvoj tezi. Samo uzimanje telefona u ruku da bi se uključila ili dodir na slušalicu odnosi pažnju. Ako obratite pažnju ka telefonu, to vam je najmanje 1,5 sekund vremena. Za 1,5 sekund pri brzini od 50 km na sat pređete negde oko 21 metar. Što se tiče samog stanja na našim putevima, zvanični podaci pokazuju trenutnu praksu poboljšanja u ovoj oblasti u odnosu na prethodni period. Na putevima u Republici Srbiji, od kada se prati stanje bezbednosti saobraćaja, 81. godine najpozitivniji, što znači da je najmanje nastradalih učesnika u saobraćaju bilo u 2013. godini. Kod naših sugrađana svest o opasnosti upotrebe mobilnih telefona tokom vožnje postoji, ali nužda vrlo često prevazilazi i potiskuje takav vid odgovornosti. Nikako. Pa iako znam da nije dobro i ne savjetujem nikome, ja često pravim te prekršaje. To fazno. Baš ako sam automobil parkiran, recimo, u toku vožnje. Ovo je drugi segment ove kampanje. Tokom prvog dela prioritet je bio na već formiranim vozačima i pokušaju da se oni osveste prema pitanju ovog problema. Drugi deo je koncipiran u formi predavanja, akcenat je na srednjoškolcima kao budućim vozačima. Kampanja se sprovodi u srednjim školama na teritoriji Srbije.